idem sada do Dubai Mola, kupim iPhone 14, što je po mom mišljenju isti iPhone kao i ovaj prethodni, ali ajde idem da vidim koja je razlika. Pa pre svega malo da natočimo goriva, ožedni na svakih dva dana, jeboga ja više. Pun rezervor 50 eura. Koliko je prelepo, neverovatno. A sve je ovo lepo, a znate koje su gužve ovdje? Konačno stigao. Zašto ovo govno ima dve kamere? I ovo je ceo red, ljudi moji. Ovo je takav debilizam, same šalju se gornjeg na donji sprat i kažu ovdje su telefoni sa tri kamere, dole. Kupio sam jednu veliku kurčinu zato što nemaju iPhone 14 Pro Max sa tri kamere, nego samo sa dve. To mi je poređenje nešto tipa da kupim patike, ali mi daju jednu patiku i jednu sandalu. E, sad ću iskreno vam kažem, drko sam se 3 sata da bi prvo došao do Dubai Mola zbog gužve, zato što voze ko retardi, jer... I onda dođe da bi mi rekao da moram da poručim preko sajta taj sa tri kamere. Pa jebe vam bre, mater, ako nema ovdje, pa gde ga ima jebot? Pogledajte koja gužva, kao mravi, kome ovo treba u životu jebot?